Šta mislite o domaćim pitama i projama od sira ili od zelja? Pa odlično su pite, pogotovo ako se pravi od integralnog brašna. Onda imaju pite od heljinog brašna. Isto. Tako da, najbolje kad se jede sirovo, ali može i ovo da se jede. Ja kad jedem pitu, ja jedem sa salatom nekom. Naprim neku mešanu salatu, zelena salata, paradajz, krastavac. Što više integralnih žitarica u pitu, to bolje. Ima da se kupe integralne kore. Sad, koliko su one integralne, to je posebno pitanje. Ali ima i ove žene koje znaju da razlače kore. Jer razlika između kore koje razvuče domaćica i ovih kupovnih kora, to je nebo i zemlje. Znaš ti šta je pita sa ovim korama koje se razlače?